Ajmo, Stefane, desi da sad, ajmo. La baba je nešto morala ručak da je spremim da je pomogu. Ajmo. Pali auto. Znači, kad ti počinje tačno roditeljski? Za 15 minuta, bukvalno. Znači, ne znaš šta si... Na drugom spratu za muzičku kabinet. Bio si već prošli. Nisi vada pravio neke probleme, znači neću tamo da me presreću opet da... Nisam pravio, znači samo budi normalno, nemoj da se svađaš kao prošli put što si za onu kredu minulom. Znači, ne znam, za dve krede si... Kad sam se ja svađao? Ajde, pokreni auto, izađi. Idi unazad, pokreni auto. Šta okrećiš ovaj retoroidr, šta se lickaš kao Justin Bieber? Ajde, ne seri bre, ti se licko do sada. Ej bre, kako pričaš to ocu? Ajde bre, ne pali se, ajde, vozi. Ja sam tebi, Lazare, rekao da moraš prema ocu da se odnosiš kao prema starim čoveku, ne prema drugaru. Izvezi auto, zakasnit ćemo čoveče. U tri ti počinje roditeljski, tako? Izvezi auto. Imamo još 15 minuta bre. Ajmo, izveze li ga više. Vidi. Čekaj, vidiš da se ovaj retar ovde zagura. Ja ću ovom komšiji, ovom peri da kažem da ne stavlja ovde auto i da mogu ja da izađem. Ja ću da mu kažem, da, a ti puno je to. Ja ću da kažem, rekao sam ja ću da mu kažem. I čute, vidiš da ne mogu da okrene volan kako treba. Mogu si bolj da ga zašakpišu kad sam ti ga skinu. Utrbiću ja, znaš. A šta si bre ti nadrkan bre nešto čut? Kad smo krenuli ti nešto bre gundjaš sve bre. Šta će mi vedrina, kad god ode na neki roditeljski sačeka me neki šok. Prošli put si mrvio mini grujučiću kredu u kosu. Vau, ubio sam minu grujuću što sam joj kredu stavlju kosu, Aj da si to stavio, ali ono je, Leni si stavio sličicu u kosu, zalepio si Lige šampiona. Pa dobro, pa šta? Pitalo što Lorenzo Insigne i Dries Mertens bili zlepili na kosu. Voli te vojka Italiju. Nije Italija, to je smrtni si iz Belgije. Napoli iz Italije. Pazi da ne udariš ovog. Ajde, sad si našao da si isparkiravaš. Renova, kako se zove. Ja, vidi pa. Ovu trafiku nisu popravili, evo, nedelju dana. Evo ga ovaj Jovan, evo ga ovaj Jovan. Nema šta se mi da stignu sve. Stižemo, škola ti je ovde jako blizu. Pa nije baš blizu, čele. A rekao da trebaš da 5 minuta ranije dođeš. Što 5 minuta ranije sad? Ne znam. Rekao su da dođeš da čekaš 5 minuta razvijem, da možeš u isto vreme kad i on. Ajde da ga čekam 5 minuta, on zakasni 10 minuta. Ajde, deda ne, vuci se, brže. Ajde da bude duže, ali za pola minuta ja idem svaki put. Čovek drži, dođe u učionicu, podeli knjižice i odemo. Nikad više od 5 minuta nije bilo. Zona škole. Jel ovde, jel ti je ovde u ovoj ulici škola, nema ko prati? Desno je škola sad, da. Kako desno? Šta, premestili ti školu? Nisu premestili školu, ne seri. Ej, opet ti meni kažeš ne seri. Ajde, smiri se, ej, nemoj takav na roditeljski da mi ideš u neka sanja ćeš da nas zavučeš. Ja ću ovde sad da parkiram, posle nemoj da zaboraviš, posle idemo da gledamo odela za rođendan. Rođendan ti u januaru, moramo da kupimo odela da se lepo sredi 14. rođendan, hoće da poslaviš kod čovek jer će da bude koronavirus i onda ćeš moći da slaviš pošto u januaru se izmišljaju vakcine. Beži! Trubnim bre. Kaži mi ko je učionica da opet ne pogrešim, da opet ne uđem gde su tekice, gde drži sabor tekice. Pet puta ti kažem. Na spratu gore levo. Ko je učionica, ima sto učionice gore na spratu. Prva učionica. Prva, pa u taj kabinet imate hemiju, kakvu hemiju, tebi razred je muzičko. Nije, muzičko je levo, hemija na drugom kraju prvo, od desno na levo. Dobro, vraćam se ja jako brzo, znači kad se završi roditelj, skidemo posle da kupimo odelo tamo u Best Buy-u kod one mine, da idemo posle da gledamo odela, ti nemoj znači da praviš... Idemo da čekamo, ćemo ovde da čekamo ili ćemo... Ti čekaj tu, ja idem, ajde na roditeljski. Mogu ja s tobom da ti... Ne, ja idem, znači roditeljski, roditelji idu na roditeljski, ne deca, onda bi se zvao detelj. Ja, ovdje neko bato, neka govni. Jel može ovdje na vrata da suđe na nizme oklo? Ja, zaključeno ti je tamo, domar ne da da se ulazi tu. Ma gde bre, zaključeno, ja ću da idem, neće da me vidi. S druge strane idi. Alo.
Jesi ti beš 8.1 ili 8.2? 8.1, već 8 godina. U prvu učionicu, gde je hemija? Gde je muzičko? Gde je muzičko, nemoj tamo da mi lupetaš. Muzičko znači. Dobro. Ajmo brže, zakasnit ćeš, alo. Nije taj ulaz. Ja. O, gde je više, bre? Koliko ima sati? Vidi ovo. 3.15, spadite. Šta radim 15 minuta? Evo ga više. Gde sad prolazi? Tamo mu je izlaz. Vidi ga na prozor. Gde prolaziš pored toga, bre? Ideš na desno, valjda. Ne možeš tu. Šta ti radiš sve vreme, bre? Ajmo, Miki, bre. 20 minuta si bio na roditeljsku, nikad tako nije bilo. Razvim kada sve u redu po detinjstvu i to je to. Šta si radio 20 minuta? Jel opet neke posebne napomene na mene imao? Pa tebi lično priča, sačekao te kad svi odu. Ajmo, za stare vrate, krećemo. Šta je bilo, kreći čoveče, trebamo da idemo i 100 kurče vaš dobavimo. Evo ga, tači. Znači ona, majka od Mine Grujičić i od Lene, one što si je lepio, sliči se na kosu. Šta je sad bilo? Znači, žalila se, kaže što si joj lepio, ja kažem, ona kaže kao, ja kažem, ona kaže. Šta ti je bre? Kao da si stavljao sličice futbolera kao na kosu. Ajde, i ubeđuje kao, ja kažem, nisi stavljao, kažeš Drisona Mertensa i Lorenzin sin, ona kaže nije Dris Mertens, nego je sad Hisio najalbanac glupavi. Pa kakve veze ima koga sam ustavio na kosu? Nebitno, nebitno to, nego sa onom majkom Mine Grujičić sam se posvađao mnogo. Znači ona me ubeđuje, kaže stavio si kremu na kosu, ja kažem nije krema, stavio si kredu, ona kaže kremu, kaže da joj su lepila kosa, ja kažem kredu je stavio čim nije bilo tragova, kaže kremu si joj stavio garantovano gdje je lepljena kosa, bila kod je nešto bilo lepljeno u kosu. Ja ne mogu da verujem šta si ti našao da se svađaš sa njom, čovječe, to je bio jedini uslov. Posvađao sam se, pričao sam zato što me optužuje. Ali jedini uslov da se ne svađaš ni sa kim. Morao sam da se svađam. I sa njom i sa ovim, čak i s ovim brljivim Draganovim ocem, kaže kao jer ste sutirali kantu, misliš da je lopta. Misliš da je lopta, baš je tako rekao, a? Ajde kreni, neću više da... Ali to nije sve. Posvađao sam se sa ovim razrednim. S ovim tvojim razrednim, kaže kao, on stao na stranu, kao ove je Leni i ove je Mine Grujičić, kaže, Lazar je kao kriv, on je zlepio da nije lepio sličici, da nije stavljao kredu u kosu, ne bi ništa toga bilo, on je začetnik svega, nije uopšte Mina kriva, nije Lena kriva, Lazar je kriv, tamo sam mu sve, znači, rekao od A do Š, znači, od prvog do zadnjog kolena, do Ackođela i Čukundede. Sve sam mu, znači, od početka do kraja. Njegovu mamu mu j... On će meni da kaže. Razredni. Znaš što mi kaže ova majka od ove Elene? Kaže mi, kako ste vaspitali to dete? Ja sam prosvetna radnica. Kako ste vaspitali dete? Ušao! Puna mi glava prosvetnih radnica, prosvetni radnici, oni su sve ugledni. Sve, a mi, evo što gradimo šine, mi smo tu kao u podređenom položaju. I tvoj razrednik kao počeo da je brani, kao, on je kavaljer, znaš, on brani kao žene kad je neko napada, kao, kaže kao, pa ne možete tako da pričate sa ženom, sa prosvetnim radnikom, predaje opšte tehničko, kakav je to prosvetni radnik? Ej, opšte tehničko, za crtanje, za pravljenje onog, valjda predaje matematiku. I kaže kao ne možete vi nju da psujete. Ko ne može bre da psuje nju? A još je nisam opsuo, rekao sam samo nemoj da vas nataknem. A on kao to protumačio da je psovka. Ma sad ću ja njemu, sad ćemo da vidimo! Čekaj Čale, smiri se, alo! Smiri se! Dobro, znači aj Čale da rezimiram ovako. Znači, ti si Mininu majku kojom između ostalog predaje tehničko obrazovanje natačinio više puta
tokom roditeljskog, zajedno sa mojim razrednim, kojim predajem muzičko, iz koga imam trojku i također trebam da odgovaram u ponedeljak, kao i tehničko. I ne samo to, umjesto da si samo kao na roditeljskom otišao da uzmeš samo listić i da izađeš, teo sam uzim, ali iznedvidili su mi, kaže kao onaj Lazare Votec. Ti si morao da otkopčaš lic, da ga izvadiš i da poprskaš sve učionici, i krive i nekrive, i nedivne. Nisam, Elena me, majko do Elena me provocirala prvo. Ja se ne bi, ja nikada ne započinem prvi. I majko Dragana, svakog si morao da ponaosob da poprskaš. Dragana sam zato što me je rekao da je šutirao kantu, njegovog oca, znači, odnosno njegovog sina. A ovu Minu Grujičić sve ja opravdano prskam, ja nikoga bez razloga ne optužujem. A koga, koliko si puta razredno, što mi kaže razredno? Razredni mi isto napalio restoran nikog u stan. Lično, ja nikog nedužnog nisam se svađao s njim. Jesi razredno lično rekao jednom, jesi ga uvredio jednom? Nisam, kao, ja ne uvređujem starije i prosvete ljude. Dobro da nisi razredno. Rekao sam samo da može da mi ga... Dobro, nije važno, nema. Znači, pa šta, i oni iznerviraju, oni stavaju isto na njihovu stranu. Nisam ja nikog nedužnog, onaj ko je mene napao, ja vratim. Ti si sad usro sve. Ne, ti si usro sve. Znači, razni, evo, garant, 13. ukor ću da dobim sutra, a 13. ukor, znaš šta znači, izbacuju mi škole, i nastavnika tehničkog obrazovanja minimalno majku. Da ti nisi lepo, njoj imao ima bi 2. 1 plus 2 i još jedna kec iz prvog ima promeseća. Imao bi 12 ukora da nisi lepio, to i su sliči su. Znači ti si kriv. Pretero sam. Još će sad to kružiti. Znam da sam te uveo u problem. Minu maloletni natrčinješ i njenu majku, prosvetnu radnicu, e. Prosvetne radnike. Ušlo me, nemoj da pominješ više prosvetna radnica. Razredno i nastavni su. Pretero sam, stavio sam radi. Jesi još nekog, da kažem... Doma, da samo kad sam pri izlasku nije mi dao da izađem na glavni ulaz. Dobro, ajde će ove da sa konstruktivno razmišljam. Znači, morat ćeš sada... Znam, u redu je. Ne, morat ćeš da pojedeš jedno... Napravio veliko, sam glupost, iznervirao sam se... Jedno veliko masno govno ćeš morati da pojedeš. Znaš zašto? Zašto, daj telefon, izvadi džepa. Kuće broj. Sad ćeš svakom ponaosob nastavniku, prostom radniku i domar, zašto sam s njim baš dobar bio, sad si sve resetovo. Kako bre, znači, domar on je. Znači morat ćeš i njega i prosvetnu radnicu i sve učenike ponaosob, ja ću da učenice kažem, ne moraš ti. Ajde, zove. Šta? Ja ću Mini, ti ćeš Minu majku, ja ću razrednikom ovu mizimicu Lenicu. Šta, da im se izvinim, šta? A ti ćeš razrednik. Neću da im se izvinjujem. Drugačije ćemo nekog ovo da rešimo. Jel bi pre da se ispišem iz škole ili da ti pojedeš jedno govno? Šta bi pre? Uzmi telefon sad, zovi razrednog prvog, zašto je on najbitniji dok ne... E, možda još u školi. Požuri, moraš da izađeš napolje da mu se izviniš, možda još nije napustio školu. Srećeš domara tamo, pitaj gde je nastavnica tehničkog, Minina majka... Neću s njima pričam i stajno na čovjek, rekao njima... Tamo si njemu izvini. Kome? Ne moraš domara, ali ako ga već sretneš za Minu majku, si izvini si njemu. Znači, pitaj domara gde je nastavnica tehničkog, ona mislim dobro, da ima sad dopust kod nastavu, razume. Ima još. Okej. Okay. Ići ćemo... E, otići dobro. Će razredni, požuri, nađi razrednog, ako dobro, nema ali, razrednog, idi kod reći tehničkog. Reći ću samo izvini, ono naj, znači onako pokunje, onako. Ne možeš tako, možeš da se srdačno izviniš, kaže, da, kaže da si popio ne mogu, nešto, kaže stop, da si popio, ajde. Da si bio pijan. Dobro, a kaže, šta će kaže pijan došao na roditeljski? Nebitno, bolje to nego da meni izbace. I kaže da si bio pijan, da si se otreznio i da ćeš svima sada se ponosim izviniš. Ako ne nađeš nikoga, morat ćeš da ih zoveš preko telefona. Ajde, ja mislim ti je lakše uživo nego preko telefona da mi mucaš tamo. Ajde, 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 znači smiri znači, se. Znači probat ću najosnovnije svakome da kažem izvini, neću ništa kao da se uvlačim, nego ću kao izvini. Samo se smiri, nemoj i da mi... I ovo samo radim zbog tebe jer ti u pitanju škole. Tačno, ovako mi se ne bi izvinio. Da, nemoj zbog sebe, nego zbog mene. Tačno. Znači, nemoj smiren budi. Da kažem kao da sam izgubio posao, kao ono za šine bilo samo za slikanje za novine, da sam za Vučića radio samo tada, da sam sad izgubio ne, posao pa da sam malo... Dobro, možeš i to da kažeš, ali samo mu se izvinjavaj, znači pati. Ako ne razumeš, evo tvojim rečnikom. Evo, sve što si poprsko i svako kog si poprsko da poližeš sad. Znači sve do poslednje kapljice ćeš da poližeš. Znači sve da se caki... Sada se brzo, bit će sve u redu, obećavam. Jaoš, pa šta ostavlja ključeve? Šta je ovo bre? Jao, vidi ovo.
Šta je ovo? Niko nije tu. Otišao je kući, neću, gotovo. Šta da radimo, otišao je. Dobro, lazi u kola, moramo da ga zovemo, sad imam broj. Kako da ga zovem, pa sutra ćemo u školi. Ne može, sutra imam muzičko prvi čas, daće mi ukor jedan. Pre podne idete? Pre podne idemo, požuri. Viće, ali znači sad ćeš konferencijski pomoću Zoom aplikacije, što nam non stop ne otkačinju nas te aplikacije u online školi. Da ih ode meteš ode telefon i da se onako svima kolektivno izviniš. Razredno? Razredno, imam njegov Zoom nalog. I mini, i majci od mini Grčića. Da. Znači, samo klikneš ovdje connect sa dvoje ljudi, zabereš koga i ti ćeš to obuješ. Uključi kameru, paz da se vidiš. Stavi telefon tu. Vidi, otvori Zoom, klikneš pozovi dva kontakta i ti ćeš obuješ treći. Znači, trebaš tri člana da klikneš. Evo, zvoni. Ko je to sad, razredni? Razredni Mina Grujić zajedno. Ako se ne jave, zovi na mobilni, ne moraš u isto vreme, ajde. Ma hoću na isto vreme svim pa, da kada. Pa znam da je bolje, ali ako se ne jave, moraš tako. Ništa, prekinut poziv. Kao, okreniti ponovo, ko će. Pa okreni ponovo. Okreni, okreni, ajde. Pa sam za aplikacije. Jo, ma klikneš ovde, bre. I evo ti, evo, sad. Evo, ajde. Evo, sad zvoni. Evo, kaže connected, ajde. Evo. Već, ovo ti je jedina prilika, znači ponizno, ponizno, manje od makovog zrna da budeš. Znači, nema sa koju uglu da sačuvaš ovde, sve si već usro. Evo, evo ga, javim. Uključi mi, ajde. Dobar dan, ja sam Stefan, bio sam na roditeljskom Lazaru. Bio sam na roditeljskom Lazaru, Lazarevom i ovaj... Ti si Stefan Jovanović. Ajde, to gospodin Andrijević. Jeste, bre, šta? I gospođa Grujičić, ja, ali najiskrenije, evo nešto da vam kažem. Nataknem vam sto puta, nataknem vas! Ko ste idioti, ludaci, jedni! Ugovna, jedna! Ja, vidi, prekidoš.